Jedna od glavnih tačaka na zasedanje Skupštine je izveštaj o završnom računu grada Pirota za proteklu godinu. A mi smo ušli u jedan, da tako kažem, mali rebalans. Ja sam, čini mi se, rekao možda iznuđen rebalans na ovoj sednici zato što imamo povećanje prihoda od donacije i od raznih drugih, da kažem, institucija sa kojim smo sarađivali, uključujući ministarstva i drugi donatore, ali i zbog brojnih potreba naših korisnika i, da tako kažem, napravili smo mini rebalans, iako nas očekuje sigurno rebalans negde na jesen, oktobra ili novembra, s obzirom da neke prihode koje smo planirali se dobro ostvaruju, kao što je pre svega najizdašnijih prihoda od poreza na zarade, neke licitacije za prodaju zemljišta koje smo predvideli u budžetu su takođe ostvarene sa možda većim prihodima nego što smo planirali, tako da će to biti razlog za rebalans. Sigurno je energetska situacija i cena električne energije, pogotovo školama, razlog što ćemo vršiti rebalans budžeta zbog toga što ćemo morati svakoj školi da obezbedimo dovoljnu količinu novca za plaćanje struje, pogotovo ako struja poskupi ili ako bude po ovim ugovorima i po sprovedenim javnim nabavkama i cenama koje su sada. Negde u ovom trenutku nedostaje oko 5 miliona dinara za struju samo za škole, na primer. Tako da ćemo pravi rebalans imati oktobra ili novembra, a sad smo napravili mali rebalans da bi zadovoljili najnužnije potrebe budžetskih korisnika i da bi izvršili neke prenamene u budžetu i u njihovim planovima i da bi na strani prihoda, da tako kažem, uvrstili ove prihode koje imamo od donatora i od ministarstava da bi mogli da se realizuju neki projekti.